Dok smo bili deca, ako nešto nije bilo kako treba, verovali smo da je to zato što nešto nije u redu sa nama. Deca razvijaju ideju da će ih, ako samo nešto urade kako treba, roditelj ili neko drugi onda voleti i da ih neće tući ili kažnjavati. Prema tome, kad god dete nešto želi, pa to ne dobije, ono veruje da nije dovoljno dobro. Sa mnom nešto nije u redu i onda, kako starimo, neke delove sebe odbacujemo. U ovom trenutku našeg života, upravo sada, potrebno je da počnemo da upotrebljavamo sebe i da prihvatimo svaki deo onoga što jesmo, deo koji je napravio sve gluposti, onaj koji izgleda smešno, deo koji je uplašen, koji je vrlo glup i luckast. Svaki deo sebe. Ja mislim da se mi uglavnom